zbog toga pre 5 dana pljunuo lice. Možda smo zbog toga onako debutantno klečali pred turskim predsjednikom pre 3 meseca ovde u Vojvodini, izmišljajući kapele, pomirnice, pokajnice, izvinjavajući se zbog cijele kule i govoreći da Danka u krvi nije bilo, nego su to bile stipendije koje je turska vlada dodeljivala darovitim i talentovanim srpskim dečacima. Vojvodina se ne meri onim generacijama koje su vaši preci proveli ovde. Ja recimo imam 24 generacije Kovačevića u Vojvodini. Vojvodina se meri količinom ljubavi prema vlastitom krovu, količinom ljubavi prema Beogradu, prema Srbiji, prema Gračanici i Dečanima. U odnosu na koga da budem autonoman? U odnosu na svoj jezik, u odnosu na svog patrijarha, u odnosu na grad koji me je formirao, koji me je uhljebio. Vojvodstvo srpsko, ponavljam, srpsko, je nastalo kao paradigma jednog sistema vrednosti u kome je srpski etos u jednoj multikonfesionalnoj državi bio vrlo ugrožen. Trebalo je sačuvati jezik, trebalo je sačuvati narod, identitet, običaj, kulturni obrazac. Zato su u Vojvodini nastali Matica Srpska, Srpsko narodno pozorište. Zato su iz Vojvodine kulturni obrazac u Beograd odneli i formirali ljudi odavde. Dositej, Sterija Popović, Dimitrije Davidović, Jagodić i ostali. Dakle, taj kulturni model beogradski, to je naš vojvođanski kulturni model u odnosu na koga mi da treba da budemo autonomni. Ajde, molim vas. To zbog toga da bi se dobio Beli Šengen. Sutra ćemo potpisivati deklaraciju o Srebrenici da bismo dobili nešto drugo, da bismo dobili vizavicu. A onda ćemo odvajati žrtvu od žrtve. Neću vas još mnogo zadržavati, pretpostavljam da ste destruktivi da čujete i ostale govornike i gospodina Koštunicu, što je svakako i najlogičnije. Zamislite jednu drumsku kafanu između 2 sela, u kojoj su se grupa momaka krvavo i žestoko potukli, onako kao što mladost može da bude adrenalinski bogata. Ugasilo se svetlo, uhvatio se ko se čega mogao dohvatiti, Boga mi su sevali noževi, a čulo se i nekoliko pucnjeva. Sutradan su prebrojali nekoliko mrtvih. Pola iz jednog, pola iz drugog sela. Iz mog sela sada traže da se moje selo izvinjava zato što su iz onog sela poginuli neki dečaci. To je strašno što su ti dečaci poginuli. Ali i u mom selu se, braćo i sestre, nosi crnina. Ne bih da zlo prorokujem, ali bojim se da će i ta deklaracija o Srebrenici biti, nažalost, usvojena. Na kraju samo mi dopustite, pošto smo 3 dana u Srpskoj Novoj godini i koliko, 15-16 ovoj globalnoj, mondijalnoj, da svima poželimo da budete srećni i zdravi. Onima koji žele da rode, neka rode. Onima koji žele da se zaposle, da vam poželim da nam se nad glavama vijori trobojka sa belim orlom, kako u Odžacima, tako i u Gračanici i u Prištini, i da vam poželim da svima svane. Hvala. Čovek koga ste u poslednje vreme često viđali u Odžacima je član gradskog odbora Demokratske stranke Srbije Novi Sad i profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu. Hvala. Evo, posle koliko već, 2-3 meseca, kad smo se videli ovde prvi put, tamo nego novembra, tako.
rekao sam tada, bio sam zaista prijatno iznenađen da vidim da kod nas u Demokratskoj stranci Srbije, naročito ovde u Vojvodini, postoji jedan odbor koji tako prijatno, znači videti, odskače od većine drugih, koji je toliko snažniji, ima više energije, ima više poleta, ima velik broj kvalitetnih ljudi. Ne boji se da uđe u duel, da uđe u koštac sa svim onima koji su spremni danas da podignu puku i motiku i tešku reč ili se obruše i slično. I zaista bi bilo i zadovoljstvo časta da provedem s vama ova 3 meseca, da vam pravim društvo, da pomognem koliko god mogu, znači, u kampanji koju ste vodili, znači, u ovoj, možemo slobodno reći, u ovoj iskorbiciji sa našim političkim oponentima. Mi ih ne zovemo namerno neprijateljima, mi neprijatelja nemamo, oni nas možda tako doživljavaju, ali mi njih ne. Mi ih doživljavamo samo ljude koji drugačije misle, koji se drugačije izražavaju, koji nemaju nekad pristojnosti, nemaju kulture. A i najčešće, kao što smo imali prilike i da čujemo i sigurno dobro znamo, uglavnom se baziraju na laži. Koliko sam ovde proveo već 3 meseca i govorio o tome. Lagali su o tim famoznim akcijama, videli smo kako je prošlo, lagali su o tim silnim stotinama hiljada radnih mesta. Pa je što su bar lagali, nego što nas tretiraju kao budale. Kao fol doveli Fiat u Srbiju, proizvode automobil koji je zastava već pravila pre nego što je Fiat došao. A kao da smo mi mala deca, kao da se mi kopčamo od pozada. I to mi iz budžeta plaćamo, da oni navodno prave auto koji smo već proizvodili. Pa gde to ide? I to je kao neki privredni uspeh, dobili Fiat u Srbiju. A iz budžeta plaćaju taj italijanski menadžment tamo, koji u Kragujevcu kao organizuje proizvodnju istog automobila koji se već pravi. Sa takvim istim pričama i lažima kretali su se to i po vašoj opštini. Ništa bolje nisu radili, ništa bolje nisu ni pokušali. Šta traži od vas? Traži samo vaše glasove. Posmatraju vas kao glasači. Ne kao ljude. Nisu od vas tražili podršku, za razliku od nas iz Demokratske stranke Srbije. Oni 24. kada ovde budu izbori, ne posmatraju kao početak, oni to posmatraju kao kraj. Vi njima samo trebate do 24. Samo im trebate kada odete iz onog paravana zaokružite njihov broj, njihovo ime i zdravo doviđenja. Potapšu vas po ramenu i to je to. Za razliku od svih njih, jedino Demokratska stranka Srbije 24. taj dan kad su izbori ne posmatra kao kraj, nego kao početak. Jedino mi od vas ne tražimo glasove. Šta je glas? Glas nije ništa. Glas može se kupi, proda, založi, pokloni drugom. Mi od vas tražimo podršku. Nudimo partnerski odnos. Demokratska stranka Srbije je prepoznala nekoliko desetina izuzetno kvalitetnih ljudi u vašoj sredini i imamo čast i zadovoljstvo da budu vaši predstavnici na našoj listi ovdje na izborima. Ali to su oni ljudi koji vama nude partnerski odnos, koji vam nude da 24. bude novi početak, koji vam nude da te ideje koje Demokratska stranka Srbije nosi i za koje ste vi u dobre meri zaslužni, prepoznali ste probleme u vašoj opštini. Jedini ste izradili strategiju prirodnog razvoja, jedini vidimo kako može ova opština da krene dalje. To nijedna druga stranka nije radila. Dolaze sa sitnim poklonima, obećanjima, podcenjuju vaš intelekt, vašu svest, podcenjuju vas kao ljudi, nude neke sitne poklone, slično zamenu za vaše glasove. Jedini mi nikog ništa ne lažemo i iz tog razloga jedino mi možemo svakog da pogledamo u oči i moći ćemo 25. ujutru. Jer jedino mi nećemo otići 25. ujutru, bit ćemo tu. Zato što imamo nameru da 25. pa nadalje sprovodimo ono što smo predložili. Ono što je u suštini naš i vaš dogovor i ugovor. A to je ta strategija prirodnog razvoja. Jedini mi smemo da pogledamo oči i kažemo da, neće biti lako. Neće biti jednostavno. Neće uopšte to biti med i mleko, neće biti ružičost. Ali vi ste ljudi, dostojanstveni, časni, od integriteta i niko ne sme da vas laže. Treba vam pošteno otvoreno reći da, jeste, neće biti lako, ali mi vidimo izlaz, mi znamo izlaz, mi smo prepoznali te kvalitetne ljude u ovoj opštini koji će da povedu u opštinu napred. To ne možemo da uradimo sami, to možemo samo u tom partnerskom odnosu koji nas čeka od 25. ujutru pa nadalje. Zbog toga ne tražimo vaš glas, nego vaše poverenje i vašu podršku za tih nekoliko desetina kvalitetnih ljudi koji vodi dr. Košetić u vašoj opštini i koji se nalaze na našoj izbornoj listi.